I ajmo sad svi like, share i subscribe da bi svima mogao da zaradi novčanice. Pazite ovako, sinoć smo trebali, to jest juče smo trebali u petak da krenemo na turnir naš četvoro. Dogovor je bio da krenemo, nas dvojicu dogovarali da krenemo popodne, ovi dvojicu stali ujutru i tu nije mogli se dogovorimo kada ćemo da krenemo na turnir. I odustanu ovi dvojica, odustani ovaj dečko treći, ja ostao sam. A ide mi se na taj turnir u Sofiju, znači dolaze mnogo jaki igrači, znači babaroga igrači, biće mnogo jak turnir. Nije da se propusti tako nešto, znači. I ne da mi đavo mira, i onda zovi traži još jednog da ide, da mogu da igram dubl, nisam mogu da nađem nikoga. I ja, kažem moj Ivani, hoćem, bilo ne doko pola 11, kad Ivana meni se baš ide na turnir, da idem sam, a? Kažem, ma ide, brate. I ja, brate, upalim auto lepo, 10 do 3, odu na pumpu, natankam ga i pravac Sofija, brate. I u Sofiju sam stigao po našem vremenu u 7 sati, po njihovom vremenu u 8, pošto njihov sat ide sat vremena ranije. Ovo je hala gde se održava turnir u stolnom fudbalu. Turnir već kreće od 9 sati, tako da svi skupljaju oko 8, malo zagrevanja, tu je zapisnički sto i tu je bilo mnogo, 15 nacija sigurno, znači Nemačka, Belgija, Holandija, Slovenija, Srbija, Bugarska naravno. Bilo je tu lik iz Kanade, ovo je austrijski najbolji igrač. Znači, stvarno bio je mnogo jak turnir, znači i muški, i ženski, i miksed, i svašta nešto odigravalo. Znači, jedan od najjačih turnira koji pravi Katarina Atanasova, najbolja bugarska igračica i jedna od najboljih na svetu. Inače, turniri traju 3 dana, petak, subota, nedelja. Petkom su fan discipline, subotom single, nedeljom dubli, finala i sve to. Ja sam došao, znači, samo na single, sam bio, odigran single i evo sad neki od mojih utakmica odigranih. Ivo Pilarski koji me, da kažem, razguzio, ali ovo je jedan od mojih najdražih šuteva. Umor je neispavnost učinilo svoje. Onda sam dobio lakšeg protivnika, evo ga opet taj šut koji ja obožavam. I posle njega sam dobio boljeg protivnika, dečko koji je osvojio Masters, tako da ti sistem pravi sam, ako pobeđuješ dobijaš teže protivnika, gubiš dobijaš lakše. Ovaj šut praktikujem samo protiv slabijih igrača, inače šutira samo Sigurica. Tu sam prošao kvalifikacije, onda sam naišao na nekog Holanđana koji je igrao boli glava, i od njega sam pukao kroz večka. Spakovao sam kofere nakon toga i paljba kući. Evo i Keti, najbolja igračica koju sam pričao. I evo, vraćam se iz Sofije. Jutros sam otišao rano, pa obećao sam drugarici iz Bugarske, Katarini Atanasova, znači najbolja igračica na svetu. Jedna od najboljih igračica na svetu. I onda sam došao samo ja. Znači, legao sam sinoć u 10 i nisam mogao da spavam do pola 1. Šta sam ustao u 10 do 3, ustao sam u 10 do 3 i polako za Bugarsku, stigao sam ovde u Sofiju za 4 sata vožnjeno sam 350 km, odigrao sam, kvalifikacije sam prošao, 2 pobede, 2 izgubljene, išao sam na eliminacije nekog Holanđanina koji je izuzetno dobar. Tu sam pukao 3-0 u partijama, jednu sam samo pokazao zube, ove dve me ošajatio, nije mi išlo. Znači ne može ni da igraš kad si neispavan, premoren, a i kad se slabo trenira, treba kući sam. Da bar imam više mečeva, to je isto kao i Zvezda Partizan. Dobri su klubovi, ali slabo igraju u Evropi, igraju samo ovde po nižim ligama i ne mogu da napreduju, jer nemaju jake utakmice. Tako isto i ja. Nemam puno jakih utakmica, ne ja, svi mi u Srbiji nemamo jake utakmice i ne možemo da napredujemo. I izlazimo iz Sofije. Evo ga Beograd. Neka gužva. I evo tu na 65. kilometru od Sofije se očekuje granični prelaz Kalotina sa Srbijom. I evo potrošnja kako izgleda, ukupno 6,1 litar. Ovamo levo vidi se 5,0, to kad sam poništio iz Sofije, jer sam ga vozio laganica, 100-110. Dok ujutru sam ga žurio da bi stigao tamo na vreme i onda sam ga cepao 130 sve autopute. Zato mi potrošnja bila otprilike 6,4 i ovih 5,0 ili 6,1 ga spustilo. I evo od moje kuće do turnira i nazad 690 km.
8.000 dinara me koštalo gorivo, 2.000 putarine, 6 evra vinjeta, onda učešće za turnir 10 evra turnament fee, 15 evra single i dobio sam lopticu. I što bi rekao da moj prijatelj, citiraću, život je da se živi, ne da se preživi. Iskreno, mi smo toliko zatucani u ovom stolnom fudbalu, da toliko kasnimo za Evropom i za svim igračima, da je to nešto neverovatno. Naši će me pitaju kao, je li ti znaš ono iz globa jako da udariš ili, znaš, bio jedan lik od mene u kraju, znaš kako je igrao. Nemate li pojma kako ljudi dobro igraju ovaj stolni fudbal, znači to se vežba, to ljudi razbijaju. To je sve, druari.